Ćao svima, dobrodošli na novi klip. Evo današnjeg video. A, moj brat i ja sa Trkbo. Evo ga ovaj brat. Ćao. Ljudi... sad ću ja obavestim. Aca snima klipove. On je moj brat. Zove se Aksada Dagrić. Ja trenku iz Krici, pogledajte na njegov kanal, pogledajte što sve ima. I kreću. Ja ću razli veku tu teću za stup. Aha. Kreću ja start. Priprema, pozor, kanim! U, me prestiže! Šlajfuješ, ne tako nego ovako. Pa šta? Prvi. Nije, treba da bude mnogo kruga. Koliko? Jeste, pa ja prvi vodim. Koliko kruga ide? Po 20? Po 20. Prvi! Ljudi, ovo je lunica! Like to, tako da, like to je klip, subscribeujte se na kanal, na moj i na Atin. Vidimo svoj klip, ćao! Shh.